osjećaj je lijep. Mi se sviđa, mislim. A više mi je... Više se sviđa kad smo ovako u bandu, znači kad smo svi zajedno, grupno. Kad imamo nastupi, probe i to mi se najviše sviđa. Prije nastupa me uvijek trema malo i malo se zatrvanim, to bude uvijek. Nekem most volt, bocsánat, most volt először ilyen élményem, hogy ilyen hangterápiás eszközzel kísértek. Tehát nekem ez egy nagyon igazi élmény volt, ez egy ilyen gigantikus. Veoma je dirljivo videti kako se osoba koja prvi put javno nastupa, koja prvi put je prepoznata kao neko ko, pored toga što želi, ume i može, doživljava taj trenutak i taj moment kada nečije lice zablista od sreće, zato što svira i učestvuje, je ostavio zaista utisak na cijelu publiku. Nakon 20 godina saradnje između škole Milan Petrović iz Novog Sada i specijalne škole iz Baje, ukazala se prilika da zajednički učestvuju u prekograničnom projektu Soundbeam. Obe škole bave se radom sa decom sa smetnjama u razvoju i mladima sa invaliditetom. Projekat Prekogranični zvuk za osobe sa invaliditetom ima za cilj uključivanje osoba sa invaliditetom u kulturne i javne manifestacije u društvenoj zajednici. Na ovaj način činimo da osobe sa invaliditetom postanu vidljivije i ujedno utičemo na promjenu i stvaranje pozitivnih stavova prema ovoj populaciji u našoj lokalnoj zajednici i kod naših sugrađana. Minden projekt, amely a gyerekeknek a komolyabb fejlődését, vagy pedig a szociális érzelmi kompetenciáit fejleszti, az a mi projektünk. És bármilyen nehézségekkel is állunk szembe, úgy gondolom, hogy ezeket a kis szűk anyagi lehetőségeinket kihasználva mindenféleképpen mellé állunk az ügynek, és örülünk neki, hogy a noviszádi kollégák ránk gondoltak, és hogy ezt a projektet itt Baján, a bajai egymi keretein belül tudjuk megvalósítani. Ideja za projekat nastala je iz prethodnog iskustva novosadskih pedagoga u radu sa uređajima koji pomoću različitih senzora kontrolišu muzičke instrumente. Uređaj Soundbeam zasniva se na korišćenju senzorskih tehnologija koje detektuju i najmanja kretanja tela putem ultrazvučnih talasa i pretvaraju ih u muziku i zvuk. Uređaj upravo omogućava jednu potpunu, da kažemo, demokratizaciju učešća u muzičkom stvaralaštvu, u muzičkom životu. Omogućava da i oni koji nisu nikada imali prilike da sviraju instrument sa dirkama, instrument sa žicama, bilo koji drugi muzički instrument koji ne znaju da pevaju ili možda ne mogu da govore, sada mogu da učestvuju. Soundbeam je vrlo interaktivne prirode i može se koristiti kao klasičan sintesajzer uređaj, mogu se programirati sekvence, zvukovi i na taj način taj uređaj je vrlo dostupan osobama s invaliditetom i vrlo lako nauče da se koriste njime i da barataju njime kao klasičnim nekim muzičkim instrumentom.
amit már tapasztaltunk, vagy amit ezek a rövid idő alatti foglalkozásokon elértünk, ugye márciustól indult a foglalkozás heti alkalommal, gyakorlatilag ezek a fogyatékkal élő gyerekek, akik ezen a terápiás foglalkozáson vesznek részt, azt vettük észre, hogy motiváltabbak, tehát vidámabbak, mosolygósabbak, kevesebb a sírós gyerek, várják a foglalkozást, szeretnek a zeneszobába jönni, és ezeken a foglalkozásokon részt venni és bekapcsolódni. Projektom je omogućena nabavka nove generacije Soundbeam uređaja, koji deci i mladima omogućavaju još jednostavnije korištenje. Sada se različiti elementi zvučnog sistema povezuju bežično, a za njihov rad više nije potreban računar, već sistem funkcioniše samostalno. Do pre 5 ili 10 godina, pre nego što se ovaj uređaj pojavio, za decu kao što su naša, muziciranje je bilo nešto potpuno nedostižno. Danas je situacija potpuno promenila i oni su u mogućnosti da se na mnogo kvalitetniji način uključe u život zajednice. Projekat Soundbeam realizovan je u okviru Interrega IPA prekograničnog programa saradnje između Mađarske i Srbije. Nosilac projekta je škola za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović sa Domom učenika iz Novog Sada, a prekogranični partner fondacija Adjašult UT iz Baje. Pored nabavke, same opreme i obuke za njeno korišćenje, razmenjena su iskustva u radu, održane su zajedničke radionice i nastupi muzičara sa obe strane granice. U toku naših nastupa mi uvežbavamo numere sa raznim izvođačima različitog muzičkog profila i vrlo brzo se priviknu na upotrebu i na korišćenje Soundbeama u bilo kom muzičkom žanru. 3-4 nastupa smo imali. U Matici Srpskoj smo imali nastup, onda smo imali u Erševu nastup, pa smo imali u Beogradu. Kroz radionice i nastupe mladih ljudi sa invaliditetom imali smo negde priliku da se razmene znanja o međusobnim kulturama u oblasti muzike i negde da zajedno promovišemo evropsku tradiciju negovanja različitih kultura iz različitih zemalja. És már most van előkészületbe ennek a Soundbeam projektnek egy kiterjesztése. Következő nyáron várhatóan bízom benne, hogy egy újabb projekt, közös projekttel tudjuk ezt a projektet nem csak mind folytatni, hanem gyakorlatilag az itt szerzett tapasztalatokat felhasználva az újabb projekteket eredményesebben tudjuk majd megvalósítani, és a tanulóink egyre jobban be tudnak majd illeszkedni abba a környezetbe, amire ő rájuk vár, itt főleg a munkaerőpiacra gondolva. Što se tiče nastavka, pa kao i uvek do sada, naš zadatak je da pratimo tehnološki napredak, da vidimo šta je to novo što se pojavljuje sa jedne strane, da bismo ponudili neki dodatni kvalitet našim učenicima, a sa druge strane svakako da nastavimo saradnju ne samo sa našim kolegama iz Baje, nego i sa drugim institucijama koje se bave sličnim poslom.